uvedimo u svest tu reč. A onda čekajte dakle. Znači, polako, istresi, ajmo dalje, okreći, ajmo, ide ovo. Ajde, gde treba? A dođi uzmi kovera, ajde, ajde, uzmi kovera, gde treba da sedneš? Nađi gde treba da sedneš, ajde, sedaj i uzmi svoju stresku. Idi uzmi svoju stresku, ajde, ajde, idemo brzo, ajde. Opa, pravda, ponovo. Opet pravda, mašti mi neki stresnik. Pa tebi baš neće. A kreni? Ne. U 4 bilo koje preko reda nebitno si zapamtio Aco kolegama. Šta jedrenjak pokreće? Šta jedrenjak pokreće? Šta pokreće? Aba ne. Šta smo mi učili kad smo neba vode njuški učionici? Šta smo učili? A to je kretanje? Vatuga, kako zovemo? Vetar. Ali je peva. Radimo se veseli sve. Bože moj. Bože moj. Ali ti još, da li ti slušaš radio? I šta obično možda čuješ preko radija? Vesti, teste. Aha. A još ponekad i možda malo je malo smo zaboravili na radio, ali imamo i neke druge lepe emisije, znači u obrazovanju, imamo o životinja i tako dalje. Ajmo da radimo zakačimo ovde. Dođi Smadro. Dođi Smadro. Ajde, Slačko, ajde. Ajde. Kada si Slađe dobila? Šta je to? Pismo. Ali ovdje ćemo Slađe za lepo. A kaži mi, tebi neko piše? A? Ko ti piše? Drugog i drugarice? Aha, da. Ajde. Ajde da punim neko Slađu. Pisma danas najređe upotrebljavamo. Vidjet ćemo zašto. I razglednice, ali tako, i čestitke, sve nešto ne traži. Ajde, Snežana, šta imaš? Idi sad do nekog Cecka i Jolović reći. Brod. Ođe Slađo. Brod. Ajde, kaži mi šta daš o brodu? On plovi na rekama. Plovi rekama, plovi još? Na moru. A imamo i one prekomorske, velike brodove. Hoćeš ovdje da lepiš? Jedan od brodova se pominja, mi ste sigurno čuli, Titanic, koji nije baš slabo završio, ali je tu prisutan. Idemo dalje, znači, šta misliš, šta koristi ovaj brod za kretanje? Ovdje smo rekli, jedrenjak koristi ovo vetar, a on šta misliš šta koristi? Za kretanje. Motor, tačno, motor. Ajmo, Kristijane. Ajmo. Šta si dobio?